Dobar dan i dobrodošli u emisiju Sve u tri. Svi vi koji novu godinu dočekujete po gregorijanskom kalendaru, u ime BN televizije i emisije Sve u tri, želim vam sreću, zdravlje i ljubav. Svi oni koji novu godinu čekaju po julijanskom kalendaru, kao što radimo svake godine, i ove će BN televizija imati specijalni program. Ono što je nama bitno ovih dana, svi mi koji živimo po julijanskom i radimo po julijanskom kalendaru, je Božić koji se svake godine, između ostalog i pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi, proslavlja 7. januara. Božić je vreme ljubavi i vreme radosti, vreme praštanja i vreme mirenja. To je i razlog što će ova emisija Sve u tri biti nešto drugačija. Umesto spota počinjemo sa Trio Srpče, divna duhovna muzika, a posle ćemo i predstaviti goste. 1, 2, 3. Što ste došli u emisiju Sve u tri. Otac Serafim, iguman manastira Svete Trojice kod Ljubovije, Nela Popović i profesor dr. Branko Trijić. Malo kasnije ćemo ih čuti ponovo. A ja sada molim da u studio uđe i Vladimir Gvozdić, on je inače predsednik udruženja Flavijan. Nešto ćemo kasnije reći. Dobar dan i dobrodošli, izvolite, sedite. Šta je to udruženje? Oče, evo, rekla sam na samom početku da sa radošću, a vi ste i pesmom pokazali, čekamo još jedan Božić. Da li možete da nam kažete, ako je Božić radostan dan za decu, za porodicu, gde je naša porodica danas?
To je teško pitanje, odnosno može se o njemu mnogo govoriti. Ovaj post je radostan post u iščekivanju Bogomladenca i njegovog rođenja. U postu treba da se svi pomalo, što kažem, pokajemo, da se malo popravimo i da tako i dočekamo rođenje Bogomladenca. To je porodični praznik i tradicija da se porodica okupi na Badnje veče i na Božić. Nažalost, što kažem, danas je sve manje porodica, pre svega. Znači, vrlo je veliki problem što mnogo ima mladih ljudi koji se ne usuđuju da naprave taj korak i da stupe u brak i da krenu u ostvarivanju svoje porodice. Tu ima puno faktora, među njima je jedan to što se mnogo više veruje u ekonomiju nego što se veruje u Gospoda, što se nadamo u Gospoda, a kad bi malo bolje znali i poznavali našu veru i evanđelje, onda bi videli da je Gospod baš tako blagoslovio brak i na venčanju, kad se čitaju molitve, tu se dobiju svi blagoslovi i za blagostanje i za dugovečnost i za dobro potomstvo i tako dalje. Da li je problem u vaspitanju? Koliko mi jesmo naučili od svojih roditelja da treba da živimo po evanđelju? Pa, što kaže, narod se polako vraća veri. Bio je jedan veliki vakum i bilo je poštovanje, tradicionalno poštovanje vere, zastupljeno u jednom manjem broju, što kaže, ljudi. A sad je puno se ljudi vratilo crkvi, ali ima puno, što kaže, žetva, malo poslenika. Treba sad taj narod uputiti i vratiti na prave vrednosti i prave vere. Da su naše babe i dede bili ovako plašljivi kao mi, nas danas ne bi bilo. Znači da su oni razmišljali da li će dete da ima francuski i engleski i ne znam, da uči muzičku školu i da se sprema za fakultet, onda ne bi rađali po osmoro, po devetoro i mi bi jednostavno se istopili u ovim ratovima koji su bili, ne bi nas više ni bilo. A pošto oni bili tako, znači, normalno vaspitani i nisu se brinuli, nego su oslanjali na Gospoda i na evanđelje, jer Gospod je rekao, ne brinite se šta ćete jesti, šta ćete piti. Znači, i ptice nebeske niti seju, niti žanju, pa i Gospod hrani. A kaže, vi ste pretežniji od mnogo ptica. Ono što je za Boga mudro, to je za mlade ludo. Da li možete da mi kažete kako da dođemo do te mudrosti koja će nas približiti Bogu? Pa evo, mi se trudimo, mislim, sve je to napisano u Evanđelju, sve je to napisano i u Starom Zavetu i u Psaltiru. Božja mudrost je nama data. Međutim, današnji čovjek nema mnogo vremena, što kaže, da čita mnogo i tako dalje. Zato smo i pristupili ovom misionarstvu preko ovih knjiga, preko udruženja Flavijana i preko naših knjiga, jer su one nekako jednostavnim jezikom pisane za svakog i one koji su u crkvi, koji nisu, da mogu da razumeju i da na taj način prime reč Božju i da je primene. Da. Evo sada, Vladimire, moram vas pitati. Prvo, hvala što ste došli u emisiju Sve u tri. Hvala što ste doneli puno poklona. Podelit ćemo 10 knjiga, 5 poslednje izdanje Dimka, vi ćete sada objasniti šta je to, i 5 knjiga Flavijan. Po ovoj knjizi se i zove vaše udruženje. Zašto Flavijan? Šta je Flavijan, Vladimire? Otac Aleksandar Torik je napisao taj roman. To je uvod u duhovni život. Flavijan je inače idealan sveštenik, odnosno sveštenoslužitelj, sa svim svojim osobinama koje on treba da ima, kao pastir dobri. Znači da ide i da propoveda evanđelje i da tako narod uvodi u veru, odnosno da narod počne da živi pod tim načelima i da tako njemu, samom narodu, bude lakše. Da živi po evanđelju. Da li možete da mi kažete kako ste došli na ideju da napravite to udruženje? To je u stvari zajednica, ali udruženje mora da bude da bi moglo da funkcioniše kao dobročiniteljsko, je li tako? Udruženje je u stvari duhovna zajednica okupljena oko te ideje Flavijana.
sa duhovnikom ocem Serafimom, ali iz tehničkih razloga je morala da se registruje kao udruženje građana da bi imala kao pravno lice sva svoja prava na ovom prostoru, da bi mogli da imamo žiro račun, PIB i sve ostalo. Međutim, kako smo krenuli sa promocijom knjiga, počela su se prikupljaju sredstva za tu decu, odnosno autor Aleksandar Torik se odrekao svog honorara u korist dece sa Kosova i Metohije. Prikupljajući ta sredstva, mi ih prikupljamo na tekući račun udruženja i plasiramo ih tako, jer je blagoslov oca Aleksandra bio da konkretna pomoć ide konkretnim ljudima, a ne kroz neke druge fondove i sve ostalo iz njemu poznatih razloga. Da, znači, suštinski udruženje vaše funkcioniše tako što pomaže deci sa Kosova i svima kojima je pomoć potrebna. Prvenstveno je krenulo, po blagoslovu oca Aleksandra Torika se prikupljaju ta sredstva za pomoć deci sa Kosova i Metohije koji žive na Kosovu i Metohiji. Da. Znači, on je bio precizan i mi se trudimo precizno to da uradimo. Posle su se razvili i drugi načini prihodovanja novca, pa se ta pomoć proširila i na decu, odnosno porodice ugrožene ovim poplavama koje su bile, znači kroz distribuciju novca od prihoda, od prodaje CD-ova i nekih drugih. I ljudi su se javljali i sami prilagali novac bez obzira, bez interesa nekog, nego su prilagali novac, a mi smo tu vršili samo distribuciju kroz ovo udruženje. Da. Ko se može da bude član vašeg udruženja? Pa kad smo pisali statut i kad smo pričali o tome, pričali smo da između ostalog mora, odnosno može da bude član onaj ko pročita knjigu Flavijan. Znači, da li je kupi ili je dobije, nebitno je, bitno nam je da pročita, da bi se upoznao uopšte sa idejom Flavijan i da bi kao član pristupio tom udruženju ne samo sa pravima, nego i sa obavezama da tu ideju sprovodi u delo. Da, da li možete mi kažete, postoji li u današnje vreme Flavijan? Postoji. Flavijan kao idealan sveštenoslužitelj postoji. To nam je otac Aleksandar rekao, boraveći na našim prostorima i imajući te promocije. Ne bi da imenujem, ali poenta kako se dolazi do tog sveštenoslužitelja. Čitajući ove knjige, mi treba da znamo šta treba da tražimo kod sveštenoslužitelja, odnosno da znamo da ga prepoznamo kad naiđemo na njega. Da. Evo ovako, hvala puno. Još jednom da ponovim, pretpostavljam da su telefone već zvonili, da smo podelili 10 knjiga. Za koji minutu očekujem i da će koleginica Tanja Dreljić doneti spisak ljudi koji su dobili knjige. Da li možete da nam kažete samo gde možemo naći vaše knjige i tako pomognemo prvo svoj deci sa Kosova i Metohije, a drugo i onima kojima je pomoć potrebna? A za Republiku Srpsku sad trenutno imaju tri mesta. Znači u Banja Luci knjižara Riznica, u Bjeljini je knjižara Bestseller i u Bjeljini imamo u manastiru Svete Petke na Pet jezer. Znači, dobro. A ovako, da li možemo preko vašeg sajta da naručimo knjige? Znači, sve informacije su, postoji sajt našeg manastira, Svete Trojice i Udruženja Flavijan. I na njima možete imati, dobiti te informacije. Da. Sajtovi se non stop obnavljaju, osvežavaju i nove informacije pristižu. Da. Ja moram da kažem, svi oni koji su ikada imali prilike da slušaju govor oca Serafima, da su njega videli kao Flavijana. Kada pričamo o vremenu oprosta, a Božić je vreme mirenja i praštanja, oče, kako mi smo, imam utisak kako vreme prolazi i dolazi modernije vreme, da smo mi sve više puni suete. Da svako od nas, da mu je najteže da kaže izvini, oprosti, pogrešio sam. Kako da prevaziđemo sami sebe? Pa to je posljedica gordosti. Znači, gordosti i suete koji su uvukli u današnjeg veka za posljednjih 200 godina, možda više nego za prethodnih 7300. Putem škole, putem javnog mnjenja, putem Hollywooda, putem televizije.
nekako je ta gordost došla jako mnogo do izražaja. I onda čovjek koji nije, što kaže, pustio koren u crkvi, ne ume ni da raspozna šta se s njim dešava. Ali to počinje od male zavisti, znači mala zavist zašto onda bude bolje od mene ili čim se priča o nekom da je neko dobar, već u nama počinje da kuva. Znači, to je znak da smo puni sujete i da smo puni gordosti i da nam smeta tuđi uspeh. To je baš ono što je antijevanđelsko i ono što nas uči Sveto evanđelje, to je da se radujemo u stvari uspehu svoga brata i bližnjega svoga, jer na taj način onda će nam Bog pokazati i ko je naš talent. Ako se mi, što kaže, gledamo samo šta drugi imaju i stalno zavidimo što mi nemamo to, onda mi ne možemo vidimo koji je dar Bog nama u stvari dodelio. Svakom čovjeku je Gospod dao nešto i svako ima jednu ulogu u svom životu i u ovoj zemlji. I to bi bila jedna bašta šarena, puna lepog cveća. A ovako, kad se predamo tim lošim mislima, onda nas đavo lako pobeđuje i čovjek je praktično sve vreme nesrećan ako se prepušta tome. Znači, borba protiv gordosti uči se pre svega odsecanjem svoje volje. Znači, nekada je porodica bila zaista porodica. Porodica je mala crkva. Znači, i kad imamo malu crkvu, jaku, onda imamo i veliku crkvu, jaku, a kad imamo malu i veliku, onda imamo i državu. To je bila parola u Grčkoj posle Drugog svjetskog rata, znači u građanskom ratu. Oni su se borili za porodicu, crkvu i državu. Oče, mi sada kada razmišljamo o nama, kako da se izborimo sa samim sobom? Da li to znači da sada možemo da se probudimo ujutru i kažemo da ja ću početi svoj život da vodim drugačije? Ili moram da nađem svog duhovnika, treba da odem u crkvu, da porazgovaram sa nekim, jer svi znamo da je nekada svešteno lice bilo više nego danas psihijatar. Da. Pa psihi na grčkom znači duša. Jatros znači lekar. Znači psihijatar je lekar duše. Psihologija to je nauka o duši. Znači nema veće nauke o duši od evanđelja, niti većeg lekara od Gospoda. E sad, ne možemo mi to doradimo, da se probudimo. To su naše želje. I svako nas kaže od sutra počinjem novi život i tako dalje. Međutim, te navike u nama su tako jake da ćemo mi sutra možda još lošije proći nego u današnjem danu, ako se oslanjamo na sebe. Zato je početak, što kaže, da se ocrkvenimo kako treba. Zato pomažu ove knjige, se pročita jedan Flavijan, pa da se vidi kojim putem treba čovjek polako da krene. Znači, treba se vratiti crkvi. Ne vredi ono, ja sam dobar čovjek, nikog nisam ubio i tako dalje, i nikom ne želim loše, ali ne idem u crkvu zato što su ovaki popovi i onaki i tako dalje. Mislim, mi idemo u crkvu radi Gospoda i samo tu možemo da dobijemo, što kaže, sve te tajne. A Ava Justin je rekao, samo preko svetih tajnih čovjek može da se promeni. Znači, ne možemo mi sami, ne možemo bez Gospoda. Greh dovodi do velike depresije, ako ga ne kažemo. Pa jasno, današnji svet je sav u depresiji, zato što puno ljudi ima koji se nikad nisu ispovedili, nikad se nisu pričestili. Znači da svaki greh ima neku težinu i mećava kad napada, znači ne možemo da prođemo. To je sitan sneg, znači i sitni gresi kad se nakupe, to je velika težina na čoveku. I on to jednostavno ne može posle izvesnog vremena da nosi. I zato, znači, kad ga đavo onda lako pokorava, da mu na kraju dokazuje da ne vredi ništa da pokušava, da će biti pobeđen. I takav čovjek onda se predaje i ostaje u depresiji, nema volje, ni izašte i tako dalje. Znači, najveći lek za to, baš je to, sve te tajne, ispovest. Znači, kad se ispovedimo, tone sa nas silaze sa naših leđa i čovjek se onda i opusti i progleda i počne da gleda drugim očima. Da li biste mogli da napravite neku paralelu između muzike, ljubavi prema muzici i ljubavi prema Bogu? Pa jasno, tamo gde, što kaže, ne stiže, ne može da stigne nekad reč, tamo će da stigne pesma. Znači, pesma mnogo lakše ulazi u srce čovekova i ona deluje. Tako smo i
napravili ovu grupu Srpče i uzeli smo pesme monaha Simona, koji je napisao monašku brojanicu, prvi deo, a evo sad će da izađe i drugi deo. I te pesme su vrlo ovako, duhovno jake i inspirativne i zaista ulaze u srce čoveka. I pored njegovih pesama još smo samo koristili pesme Vladike Nikolaja iz Ohridskog provoda. I te su pesme na ova dva naša CD-a, a sprema se i treći, evo, uskoro da. Treba da... I svi oni koji vole duhovnu muziku i koji žele da njihova deca na nekim čistim notama i čistim tekstovima odrastaju, neka ovo slobodno može da bude idealan poklon za Božić i za sve praznike, a oni koji znaju da sviraju, naravno ovde postoje note i akordi, znači svih pesama koji su, koji ste do sada ideja radili. Ideja Srpčeta, mi danas nismo da. Mogli da dovedemo decu, da u svakom mestu imamo pa neko Srpče koje će s nama pevati. I zaista, to nam je najveća radost. Sad već imamo Srpčadu u Kragujevcu, Srpčadu u Beogradu, Srpčadu u Zvorniku, Srpčadu u Ljubovi, u Lonjinu i tako dalje. I bit će ih sve više. Da, evo, ja bih pozvala još jednom Nelu i Branka da dođu ovde, da čujemo još jednu pesmu. Mnogo hvala, Bog vas blagoslovio što ste bili gosti emisije Sve u tri. Želim vam srećan hvala Božić, vam. Radostan i verujem da ćemo zajedno s udruženjem Flavijan raditi na pomoći svima onima kojima je to potrebno. Pa i na podizanju porodice, eto, baš ova poslednja pesma će biti na tu temu. Ona prva pesma je bila o manastiru Dubravi na Zlatiboru, gde je naš duhovnik otac Danilo i oca Simona i mene. A ovo je pesma o Avi Julijanu i Selitelju. Otac vodi malog raslabljenog sina, veliko je dete, 15 godina. Nemanjina lavra, svetoga Nikole, tu se maslo čita, tu se Bogu mole, po blagoslovu čitač. Ja sam apostola, njeno dete stenje od muke i bola. Poče jaka bitka, teškoga prizora, da se spase dete od crnog zlotvora. Nogama se praća, umirite da se jadan otac steže, drži ga uza se, vreme dosta hladno, još po cići zimi, mili gospodari, tu molitvu primi. Sad momčina prava, hvala milom Bogu što narod spasao. Sad imamo Srpče koje Boga slavi, oženi se krasno, ko hrišćanin pravi. Boga lepo slave, niko im ne brani, ko u staro vreme bogomolci pravi. Sa ocem se slažem, oba su šoferi, Bog im dade lepo. Po njihovoj veri od Boga čekamo tu nove Srpčiće, ako Bog da brzo i pri nove biće, da Bog obraduje mlade dugaliće, da Bog obraduje mlade dugaliće. Hvala milom Bogu, svoje Srbe voli, zato mu se svako Srpče rado moli. Hristos va vek vlada, uvek tako bit će, on stvara sve ljude, stvara i Srpčiće. Hristos va vek vlada, uvek tako bit će, on stvara sve ljude, stvara i Srpčiće. Hvala Bogu da tako i bude.